Ovih zimskih dana žene u selima se sve više udružuju, da bi se družile. Takav je primjer i u Gaju. Žene uglavnom zimi u Gaju imaju šta da radi, jer se bave svačim. Imaju i stoke i živinu, imaju i da počiste sneg i da srede po kući, da kuvaju, da mese, neka štrika, neka hekla, neka tako. Ali to je sada nekako već sve manje. Više se druže, sad se više svelo to na druženje. Evo tako, da imamo recimo neke sastanke, pa da se onda tamo okupimo, pa šta ćemo da radimo, pa šta ćemo, ovo recimo kao mi konkretno, mi smo eto se bavili sa tim kolačom za bolesnika, to nam je bio prioritet, u stvari ne nama, nego već ženice pređašnje koje su bile stari u Gaju. I ja sam bila, njima se priključila maltene među prvima i mi smo to zaista negde, uglavnom, decembra, tu pred novu godinu, ali to već 20 i kusur godina to traje, tako da su bolesnici u zadnje vreme, tako kad mi malo, možda pitanje nedelje, dan, subota ili nedelje, pa ne odredimo dan, oni pitaju kada će kolač iz Gaje. Znači, ljudi koji su duže u bolnici, ostanu po 10 godina, po 5-6 godina, tačno znaju i raduju se, jel? Radila sam, kako da kažem, vezla sam, radila sam u 7. juli, u firmu sam radila, sad sam u penziju. Ranije se puno radilo, tih ručnih radova je puno bilo i veza i heklanja i goblena, raznih svega toga. Sad evo, došli nam ovi Kinezi pa su nam donijeli sve svašta da to prekinuto, više se to ne radi toliko. Sad recimo nećemo stavljati heklan na stolnjak, sad ćemo da kupimo od Kineza, ima tamo sve svašta. Tako da se sada manje radi što se tiče tih ručnih radova, retko ko bi to nešto radio, ali bože moj, ako neko ima slobodnog vremena pa napravi nešto iz veze i štrika u ovim zimskim danima kad se baš bukvalno ne radi nešto napolju, mada i ima obaveza, na selu uvek ima da se radi, imaju u kući, svaka domaćica ima obaveza svojih i napolje da namiri i da koliko se to njoj da, da nešto uradi od ručnih radova, retko je to da se uradi. Ne radi se više kao nekada. Nekada je bilo da smo sedili na ulicu pa heklili pa radili pa divili se samo i sebi što smo uradili. Tako. Sad recimo prva ja imam puno tih heklinih stvari, ali je sve to onako napakovano. Pa sad imam od Kineza tih lepih nekih stvarčica pa se to tako stavi. Tako da se manje. Sada nekako baš gledam onako više nekako da sebi posvetim pažnje što se tiče ovako druženja. Sad mi to nekako više odgovara da vam kažem pa bi baš volila, baš mi ovo odgovara ovako da se skupimo svi, da se družimo, da nešto odradimo, da napravimo neku igranku, nešto da se vidi. To mi nekako više odgovara i meni, ali ja mislim da se one slaže sa tim istim, da su i one takve za to druženje, za tako nešto. Volim društvo, volim da se družim, volim sa svim. Žene, sve i svašta. Znači, žena je stup kuće. To je glavno. Znači, ja lično sve živo radim. I muške i ženske poslove. Nisam zapostavljena, pošto nemam od koga da budem zapostavljena. To mi je sva sreća. Pošto sam izuzetna samostalna, to je jedino. A inače, žena u kući mora sve da odradi. Ja se ne bavim poljoprivredom, ne radim te poslove, ali zato je cijela kuća na meni. Ja sam prvo radila poljoprivredu. Posle toga otišla sam, zaposlila sam se, po struci sam proizvodni radnik, radila sam beko. Šila za mašinom i sad sam trenutno u penziji. Zimi, da vam kažem, u kući sve što treba jedna žena da bude baš stup kuće i da održi kuću, da u bašti stigne. Išla sam i na njivi, iako sam radila i bila zaposlena, trčala sam i na njivi i u štalu, imali smo stoku i krave i ovce i svinje. Sve to je ranije moglo i da se proda i da se dobro zaradi i kukuruz smo, mnogo smo puno radili da bi i decu sam školovala što su hteli i kako su hteli, tako su
sam im pustila šta su hteli da završe, da se zaposle, tu smo im pomogli i to je sve bilo u redu. Ja i suprug skupa imam, ali sad trenutno, eto, ponekad nešto, još uvek sednem za mašinom. Ako mi neko donese, to je većinom pomoć. Te ili rajfešlus, ili dugmiće, ili rupicu, ili nešto suknju. Sad nema više što kaže moja prethodna sagovornica, sad su tu Kinezi, pa dođu i Bugari. I onda je jeftinije da se kupi, nego ja da sednem, na primjer, meni se ne isplati suknju koju moram da provedem možda i 2 sata da je sašijem, od krojenja do, da bude gotova. Jer nije to lančani posao, moram sama da uradim. Ja drugo je u firmi, kad sam radila, to dobijem sve skrojeno, uradim ga. Ja sam radila nekad na normu i morala sam da uradim 3000 komada, na primjer, za 8 sati. Tog mog rada, što sam bila određena za taj posao, ali dok sad ne mogu, i to se ne isplati meni za 200 dinara da sedim ja da šijem 2 sata. A njozi se ne isplati da ja uzmem više, jer ima na pijac da kupi za 300 dinara gotovu, 400 dinara sad, maltene, suknju i kako hoće da bira. I eto tako, to sad zimi se eventualno bavim sa tim, tako, ali to je većinom, zna se kakva je sad situacija i vreme, to je sve, sad se gleda malo i na to, ajde neka, nije, pomoći ću ti, nije, ne košta ništa, odradim i to, to meni nije ništa, sedem, to je mašina koja radi sve i onda to eto tim, a uglavnom u kući sam sa mužem sad i eto malo bašte, ne radimo više ni na njivu, ali imamo, za sebe imamo svinje, imamo kokoši, to držimo malo stoke, sa tim se bavimo i kuću održavam i to, a udruženje bi, eto, da se jednostavno družim, da iziđem iz kuće, da budem opuštena, da ne mislim sad mi treba ovo ili mi treba ono, jer sad moram da uradim ovo ili moram ovu čašu da sklonim, smetam i jel, eto, jednostavno da se opustim, barem to vreme dok sam sa ženama, da ne mislim o tome. Teško je, jer ona i zimi ima posla, dosta. I u dvorištu, i u svincu, i u kokošincu, i svuda. I u kući. Još što je sa, zima, onda ona mesi. Mislim, to su teška jela, to se kuva, to se jede, to su slave, to su običaji. I ona je non stop, ili u kuhinji, ili je van, u dvorištu, sa stokom, sa živinom, svime. I baš je teško. I nigde ne izlazi iz kuće. I to je tako kao da je to zakon sad i nigde. Nigde ne mrda. Kad muž nije tu, ja moram da izađem da namirim. Kad je on tu, ja onda ne izlazim napolje. On loži, on donosi, ja to nemam. A kad on nije kući, onda moram i to. Sa decom, eto, sam u kući, kad dođu iz škole, dam im da jedu, ispratim, dočekam. Imam 2 unuku i unuka, a jedna je već otišla dalje u Kragujevac, už na fakultet, ta je velika, s njom nemamo ništa. Sad radim poljoprivredu, imam plastenici, jagode, imam sve povrće u drugu plastenika. Ja znam kad sam bila mala, moja mama, komšinice, ove sve, kod jednog, kod drugog, idu, druže se, štrikaju, ovaj, predu, pletu, ljudi igraju karte, ovo ono, sad svako se... Da, i... Ali kad nema, ovde u Gaju nema nigde da bi mogla žena da izađe i da se malo opusti, jer mi smo ovo udruženje i zbog edukacije. Jel ova znao da štrika, ova da hekla, ova da veze, ona da necuje. Savka zna da tka. A što ne bi mi i da vratimo te stare vrednosti? Jel to što kažu isto i one sigurno se slažu da to od Kineza, pa mislim to je van svake pameti. Ja sam trgovac, radila sam u tekstilu, koje je bre kvalitet ovo, a ono. I da vratimo te stare vrednosti, i banate, i natikače, i
ove vunene čarape za... Što se? To ti je zakon, nema toplije od toga. A ne da kupiš na, i na pijest što prodaju, to je sve ništa. Nema tu. I ako ima neka žena neki problem, ili bolest, ili što, da se žena edukuje, da ode kod lekara, kod zubara, kod... Mislim, i da se družimo i da jedna i druga i svoje probleme malo rešavamo i psihički pomognemo. To mnogo znači. Jer kad je žena zatvorena u sebe i non stop kao tuka i nema od toga ništa. Pa koliko toliko, e sad sve što ženice umese to dobrovoljno rade, znači. Razumete? Nikom ništa se to ne plaća. Znači donesu kolače, da li je to slatak kolač, da li je to kiselo, da li je nije bitno, ali oni se rade. Oni ljudi iz bolnice dođu, posle nekdo koje 11 sati kad to bude sve gotovo, stoje i druženje, normalno imamo igranku, oni to odnesu i stvarno oni su prezadovoljni. Hoću eto tako da radimo nešto, da se prihvatimo, da se družimo, da imamo nešto, da organizujemo nešto, ne znam. Najvažnije je druženje. Za mene je najvažnije druženje. Ja hoću sa ženama da se družim, da izađemo, da prođem, da izađemo iz kuće jednostavno. Da bi te žene isto, do duše ja puno izlazim, ali ima žene koje nigde ne izlaze. Pogotovo u selima, gde nemaju mogućnosti da izađu. I zato nam je to jedno veliko značajno, baš nam je to značajno da bi se družili, da bi izlazili, da bi upoznavali ljude. Da se nešto desi u gaju, pošto smo mi u gaju, ja kažem nemamo ništa. Nemamo ili nemamo nikoga, ali ja bih volila da, eto vidite, sad ima tamo štrudlijada, tamo krofnijada, tamo pihtijada, pa ima nešto, bilo šta da nama neko osmisli da nam pomogne i da kaže, e, imaju dom kultura lep u gaju, imaju nameštaj u gaju, mi možemo sad tamo da im pomognemo i da odrade. Ajde, sad ćemo recimo, nek bude to, nije bitno šta. Ne znam već ko bi to mogo da nam pomogne. Ja sam volila da bude krofnijada, a čujem da se ove već u šumarku uzela, onda nećemo sad njima da... Znate, pošto se i družimo, nećemo mi jedno protiv drugih da radimo. Tako da bi mi, uglavnom se mi svodimo na to humanitarno i to bi volila. Ja bi recimo lično, volim, ja kao i mojim ženicama, da bude da skupimo recimo garderobu za ovu decu, pa da odnesemo nedeljno. Pa da napravimo recimo, možemo i za Uskrs da bude to jaja, farban, tako nešto, kad ta deca isto mogu da se obrade, da opet tako nešto. Mi to možemo, razumete? Mi to i hoćemo, nije da mi nećemo. E sad, mi imamo dobru volju, ali... Nemamo neke velike podrške, nije od koga. Ženice, one su sve radile, bile zapošljene i išle su i na te vikende i išle su po banja i svud sa firmama. Ja lično nigde nisam išla, ja sam kući poljoprivredu non stop bila i nigde nismo išli, nigde. Ova deca malo idu eto, na more u banju, a mi nas dvoje baš nigde, ja i muž. I sad sam rešila da idem sa ženama, pa gde god one i ja ću. Malo dugo, malo godinu, koliko mi je ostalo da malo prođem. I tako, dok prolaze zimski dani, žene se druže i sećaju se mladosti, ali uz to žele da unaprede život na selu u budućnosti.